Eto, upaljeno snimanje. Pazi, pazi, eno ih, eno ih. Pa, pomerite se, ne mogu da nasiljam. Jebem. Pa ne smije se hila ako admin speca. Bežimo da se odalje, da me ne mogu misliti. I se likovi hilaju. Eno ga balas na mostu. Ne pucam ja tebe, jebote. Nisam te ni metak opalio. Možda je loš mila kujica, te opalio sa teku. Sakrite se iz ovih stubova, I on je snimljen za RPS, sad će onda vidi. Eno ga tamo kod onog mosta, sad će doći vam. Eno ga. Ne, ono je Zule Pajser. Joj, ja snimam sebe kako se hilam. Dobro, tad se nismo ni pucali. Jaki ne. Pa dobro, hilali smo se kad se nismo pucali. Johnny, znaš da ja snimam ovo, Johnny, znaš da ja snimam? A? Reci. Snimanje, bre, čim dođe snimanje. Au. Snimljeni su. Admini, poslaću vam klip kako je API radi RPS. Ajde bre. Sakri se negdje. Sakri se ovdje. Lošim će patiti ono čim ga metak opali inače.
Ko je prošao? Au, snimi za RPS. Evo ga, Purkar Petar. 107 RPS. Bežite, rafalaju, bežite. Eno ih tamo ispod mosta. Beži bre, kurac.